Ovčarsko-kablarska klisura, udaljena od Čačka 14 km, nalazi se u centralnom delu Srbije, na mestu gde je reka Zapadna Morava rešila da uspori svoj tok i između planina Ovčar i Kablar napravila tri jedinstvena meandra. Ono što je posebno zanimljivo jeste da prva dva meandra predstavljaju geomorfološke fenomene i zbog toga se zovu uklješteni meandri. O svemu tome i još mnogo čemu reće nam vođa orkestra Stari grad Aleksandar Erović. Zdravo, kako si mi? Evo, dobro, jedno smo se popeli na vrh Kablara. Pa dobro, malo kondicije, malo... Mogli da sedemo? Jeste, malo. Ređe dolazimo ovde, nije baš svakodnevno, da. Evo ćemo za početak da kažemo, znači, na kojoj smo visini? Ovo je 890 metara nadmorske visine. I nalazimo se na samom vrhu Kablara. Da kažemo da je ovaj kraj osvešte specifičan po svom reljefu, po pejzažima. Specifično i po tome što ga zovu Sveta Srpska gora, je li tako? Tako, zašto se na malom prostoru nalazi preko 10 manastira. Neki kažu 11, je li tako? 11, ima čak 14 ili 15, ali nisu svi, da kažem... A kako su raspoređeni manastiri? Pa raspoređeni su ovako sa leve i desne strane Morave, znači sa ove kablarske strane imamo Blagoveštenje. To je iz 12. veka, najstariji na ovoj strani. Znači Blagoveštenje, Nikolje, Jovanje i Uspenje. To su sa naše strane, a svi ostali manastiri su sa ovčarske strane. Ovo je mesto koje je zanimljivo pre svega po velikom broju raznih vrsta ptica, je li tako? Tako je, sigurno 180 vrsta ptica, raznih, da kažem, od kojih je najpoznatiji sivi soko. Onda je žuna. I zbog svega toga, ovaj kraj je proglašen za prirodno dobro, tako? Prve kategorije. Tako je, izuzetnih odlika, da. Ti si meni rekao dok smo spremali se za ovu emisiju, da ti je ovo prvi put posle 20 godina da se penješ na Kablar, je li to tačno? Pa, nažalost, mi koji živimo ovde, svuda nas ima i putujemo dosta. A najmanje u svom kraju? Najmanje u svom kraju, eto, poslednji put. 99. godine posle bombardovanja, kada repetitor nije postao na Ovčaru, mislim, bio je srušeno u bombardovanju. Bili smo ovde sa svojim orkestrom i napravili smo jedan divan plakat. Plakat ovaj, gde u pozadini za nas bio Ovčar i meandri. Meandri sa velikim vidikovcom, gde se vidi cela Šumadija, bukvalno. I do Rudnika i dalje. I to si mi rekao da negde na ovom mestu prestaje Šumadija, počinje šta? Kako počinje, sa one strane od Ovčara ide Dragačevo. Dobro. Mi smo sad, da kažem, na samom jugu Šumadije. Dobro. A geografski prema Užicu ide zapadna Srbija. Eto, sad smo, orijenticali smo se, dobro. Velika je gužva ovde na ovom Vidikovcu, da zaista dosta ljudi dolaze, ne samo naravno iz Čačka, nego iz cele Srbije, a i šire. I šire. I ono što je začelo da kažemo jeste da ovde ima dosta rekreativaca, sportista, ljudi koji vole prirodu i sport, koji dolaze ovde da pešače, da planinare, koji se bave biciklizmom. I čak i biciklizmom, da, i alpinizmom, paraglajdingom. Da, šteta što nisu... Da, paraglajding, to bi bilo zanimljivo odavde. To moramo da organizujemo. Sljedeći put kad budemo došli. Tako je. Nego ajmo mi da krenemo da vidimo sva ta mesta koja će nam obećao pokazati. Ajde, hvala puno. Hoćeš ti prvi pa da mi daš ruku da ja ne padnem s ovog kamenja. Opa, idemo. Plazinčić, inače tata od mog druga Janka,
veliki prirodnjak i zaljubljenik u prirodu i sportista. Meni je nekako suđeno da se ceo život družim sa sportistima i uživam u tom društvu. Čekaj, ovi Šarenjač je planinar, a vi ste bili, ti si bio, mislim, na pravoj Svetoj Gori, da, Atonskoj. Da. Reci mi malo u vezi tog tvog putešestvija i koliko si puta pohodio, posećivao. Ja sam išao 99. prvi put i tada smo išli jedan deo preko Bugarske, pa onda dole na Grčku i tako. A drugi put sam išao 2000. godine i tada sam išao bos. A stani, sva tri puta si išao peške? Sva tri puta peške, da. Sva tri puta peške. A drugi put i to je relacija od 800 km koju smo mi prelazili za 15 dana. Za 15 dana, ne 15 dana, znači... Bravo, pa meni si bio u kondiciji, planiram nikad, ne bi mogla da... A kako si išao bos? U unajnim čarapama ili... Ne, potpuno bos. Potpuno bos? Potpuno bos. A svaka ti čast. A 2001. sam išao još jednom, eto normalno da kažem, u obući. Da, čizme. Posle tog hodočašća na Hilandar, ja sam bio i na Mont Blanu. Stvarno? Da. To nam nisi pričao. Viš kako moramo se češće družiti. Bio sam na Mont Blanu, pošto kod nas postoji to planinarsko društvo koje se baš zove Kablar. I eto, tu smo bili. Kakvi su ti ovo stihove, čekaj, ovi šao ovde? A to su stihovi... Još zakićeni perom ovim lepim. Dobro, to je. Kad smo došli ovde, znači, ja sam ovde posadio ove breze koje su tada bile male, a već su ovako sad porasle i velike su, pošto breze spadaju u rod jasika. A jasike? A jasike su poznate kao drvo koje nikad ne miruje i kad je najveća, kad nema vetra, ona pokreće listove. Pošto je Momčilo Nastasijević jedan od najvećih naših pesnika i majstor stiha, ja sam ovde ostavio njegovu pesmu Jasike. A Jasike. Tako da Dobro, Jasike je brez. Ta šuma je Jasike bele, prečiste gorske deve. Čekaj, Jojša, ja bih volao da nam objasni konkretno gde se nalazimo. Mi smo tu, kad se gleda s one strane, iza takozvanog Vidovskog tunela, a ovde je Jovanjski tunel. Takozvani, jer se pored njega ide u manastir Jovanje i Nikonje. Vidim da ovde bujna vegetacija, vidim i čamac, pa recite vam nešto o prirodi i o životinskom svetu. Za početak ga pecate? Pa, ja imam drugare koji dolaze da pecaju, ja baš nisam neki pecaroš. Pošto je to, tako da kažem, stajaće pecanje, nije ono mušičarenje gde se kveta. Ajdete na mušičarenje? Pa, nekad sam to na Moravici tamo i rzavu i tako. Ima patki, guski, znači... Patke su ovde sad skoro domaći životinji, svaki dan ih može. Da, ima tu zimi, sad ga ne vidim, bio je i par labudova i tako. Evo, doveo sam vas na moje skriveno mesto. Mi se nalazimo na obali reke Zapadne Morave, ovde u jednoj lepoj kafanici, kod gospođe Ljilje. Sa nama je Saša Smrekić, moj veliki prijatelj. Nas dvojica sviramo 30 godina zajedno, pa... A jeste, za svoju dušu. Za svoju dušu. Ovo je mesto za bežaniju. Mi smo našli mesto gde ćemo mi da bežimo. Ali video si kad smo zajedno tu, koliko pesama... Da kažem, otpevamo i ja ti se požalim da mi niko nije naručio tako nešto preko 10 godina. Sve dok je RTS-a i dok je Radio Beograda, mi možemo da se okrenemo ka nekoj našoj muzici. Nije ovo reklama, ali ja sam fan Radio Beograda i dan danas. I lepe muzike možda se čuje, ali šteta je što narod u restoranima, u kafanama, ne naručujete, ne gajite muziku. A ovo su momenti gde mi možemo da zadovoljimo našu dušu i da se vratimo na neke pesme koje smo nekad svirali.
gospođa Dilja je, da kažem, zasluža za... takođe, daje nam podršku, ovdje nas pravi lepe salatice, siriće. A i vi meni najlepše pevate i svirate, tako da je u Ljubavnici oba strana. Inače, kad Lilja padne u sevdah, voli da je ja otkrivam od Banata prema svemu. Nismo mi našli ovo mesto, ono se mesto desilo. Jednostavno, splet nekih okolnosti pored mora, znamo Lilju, znamo Miša i dođemo i tako je tako. A jednom ponesi harmoniku, jednom ponesi gitaru i desilo se to što se desilo da mi sad, to je, kaže, Aco kaže jednomesečno, nekad i dva puta mesečno se nađemo, pobegnemo od stvarnosti, pobegnemo od nekih ljudi, priđemo Moravi, slušamo Moravu, ona šušti taman toliko da ne možemo da budemo tihi. Sinoć kad sam prošao mojom starom ulicom, pred jednu sam kuću stao, skrio se pa zaplakao, nek me ne vide, da mi ne ide. A kad me budu drugovi pijanoga vodili, pred tom kućom opet saću i svega sa zapevaću, nek vode me na sud i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovjek neki što mi uze sve, skidnice čekajte me, ja nema gde. Ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovjek neki što mi uze sve, skidnice čekajte me, ja nema gde. Skidnice čekajte me, ja nemam gde. Dok čekamo Aleksandra Erovića, koji trenutno ima probu sa svojim orkestrom Stari grad, ja ću iskoristiti tu pauzu da porazgovaram sa ljudima iz turističke organizacije Čačak, koji će nam ukazati na još neke znamenite objekte koji se nalaze u Čačku i njegovoj okolini. Turistička organizacija Čačka, koja je osnovana pre 21 godinu, beleži zaista fantastične rezultate u poslednjih nekoliko godina. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi koja je uložila značajna sredstva za podizanje same turističke infrastrukture i same infrastrukture koja dolazi do tih lokaliteta, mi danas zaista imamo posećene te lokalitete. Imali ste prilike da vidite i vrh Kablara, gde je Vlada Republike Srbije uložila značajna sredstva do samog dolaska do vrha Kablara u putnu infrastrukturu. Otvorili smo nekoliko infocentara, u protekloj godini tri infocentra koje se nalaze u gradu na spojnom kompleksu Tanasko Rajić i u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Ovom prilikom moram napomenuti da turistička organizacija Čačka je upravljač zaštićenog područja Ovčarsko-Kablarske klisure predela izuzetnih odlika. Takođe, nama kao upravljaču spada i u turističku ponudu, pored svega onoga što možemo vidjeti u gradu Čačku, kao što je konak Jovana Obrenovića, spomen kompleks Tanasko Rajić, Atomske banje, Gornja Trepča i Rimskih termi i ostalih lokaliteta. Nalazimo se u memorijalnom centru Tanasko Rajić na brdu Ljubiću, u neposrednoj blizini Čačka, odakle je jedan od lepših pogleda na grad koji se nalazi na reci Zapadnoj Moravi u Čačanskoj kotlini. Međutim, sam kompleks je posvećen pre svega velikim istorijskim događajima, najznačajnijoj bici ili boju iz drugog srpskog ustanka, boju na Ljubiću, ili je to bila bitka na Čačku, koja je trajala skoro mesec dana i ovde su bile završne borbe nakon boja na Ljubiću. Srbija je dobila svoju samostalnost i knez Miloš Obrenović je ušao u pregovore. Ovo je kompleks postament sa velikim reljefom koji prikazuje Tanaska Rajića u boju na Ljubiću i on je bio jedan od najhrabrijih boraca, odnosno ustanika u drugom srpskom ustanku. Pored
obeležavanja mesta na kome se odigrao boj na Ljubiću. Ovde se nalaze i spomenici koji su posvećeni žrtvama i poginulim u Prvom i u Drugom svetskom ratu. A takođe, u neposrednoj blizini nalazi se i crkva koja je posvećena svetom knezu Lazaru, koja je podignuta krajem 20. veka i naravno sve to čini jedan kompleks koji je vrlo značajan na značajnom istorijskom mestu, a takođe ima i svoju turističku svrhu. Evo, nalazimo se na jednom lepom imanju na obroncima planine Kablar, selo Rošci. To je imanje koje sam ja nasledio i moj brat od bake. Tako nosimo veliku uspomenu na nju i zato želimo da ovde, da kažem, da zadržimo sve ove čari, da obnovimo staru kuću i brvnaru. Tako da možemo ovde doći sa svojim prijateljima i sa porodicom da provedemo lepe trenutke opuštanja. Ovo je naš voćnjak ovde iza mene. Takođe, to je stara srpska sorta ranka od koje se pravi najbolja rakija. Tako da, na kraju većinu te kvalitetne te kućine poklonimo. I to je za naše kumove i prijatelje i za nas i za razne svetkovine. Ali eto, Milan je ovaj zadužen za to da napravi najbolji mogući kvalitet. Njega to posebno zanima i voli jednostavno ovako, pored ove vesele mašine, da se druži. I tu je čika Ivan, naš gospodin ovde sa sela, jeste, dugogodišnji prijatelj Petrović, koji je svesrdno izašao u susret da nam pomogne i da nam neke tako čari otkrije. Danas pečemo čačansku rodnu rakiju. Izdvajamo tri frakcije, od toga prvenac koji se obavezno baca, znači srednja frakcija je srce, koje koristimo u jačini od 60-65 stepeni i treća frakcija je patoka koja se takođe baca. Znači, nakon toga rakija ide u drvenu burad gde odleže od 2 do 3 godine. Jeste. Nakon toga je spremna za krajnjeg potrošača, za degustaciju. Jeste. Eto. Ovo je selo Rošci i važi za najbolje proizvođače ovog tipa rakije. I rožačka rakija je, mislim, u Srbiji... Bila na dvoru, jeste. Ovako. Bila je na dvoru kralja Milana i kralja Aleksandra. Kada dođemo u ovakav ambijent i u ovakav prostor, ne može da prođe bez nekih narodnih jela, tradicije i tako. Obično to bude... Lonac, evo, zemljani, u kome kuvamo danas za naše prijatelje drage. Pasulj jedan dobar, čorbasti, sa suvim mesom. I dok ne podložimo roštilj kasnije. I tako, uglavnom, kada dođemo ovde, provedemo se fenomenalno, drugačije sasvim nego život u gradu. I bude to za nas doživljaj. Pa nešto iz našeg kraja sad. Jedna pesma koja je nastala ovde davno pre. Pre onih ratova u 20. veku. Sa Ovčara i Kablara čobanica progovara. Četom paradira, kako četom paradira.
Treba reći da si ti jedan zaista bogat čovek, s obzirom da imaš 4 dece. Hvala, pa to je verovatno blagoslov. Tako smo. Da, i u tom kontekstu rekao si mi da želiš da ispričaš svoju životnu filozofiju. Koja je to životna filozofija tvoja? Pa dobro, najvažnija stvar je, da kažem, dobra komunikacija i razumevanje sa, ajde, sa samim sobom, sa svojim ukućanima, sa ljubav prema deci i porodici uopšte. Kod mene se proširila i dalje na svoje prijatelje, kumove. Održavam i dalje kontakte sa drugovima iz detinjstva. Imam najboljeg druga iz vrtića sa kojim se često vidim. Ali mora da postoji razumevanje, mora da postoji... I kad najdu problemi, treba ih gledati nekako iz više uglova. Treba razumeti čovjeka i ne treba na prvu loptu reagovati. Pogotovo ja koji sam često u situaciji da donosim odluke i da upravljam nekim situacijama, moram da budem jako pribran i razuman i da poštujem sve te ljude koji rade sa mnom u kolektivu. Prijatelji se šale, često moj račun kažu ti si zaljubljen u život, dobro, misle na lep život i u dobre ljude. E dobro, i za kraj da kažemo nešto o orkestru Stari grad, kad je nastao, koju vrstu muzike negujete? Orkestar Stari grad je nastao zvanično 1994. godine, kada smo bili nas trojica mlađih koji smo tada preuzeli, da kažem, uz dosta znanja i iskustva od starih majstora. Koja je muzika koju svirate vi? Pa znate kako, mi sviramo, da kažem, dobru i kvalitetnu od naše izvorne narodne, stare gradske pesme, dobrog evergreena, svetske muzike i čak i rock and rolla, naravno. A su li imate svoje autorske pesme? Da, imamo. Ove smo godine 2. augusta uz pomoć razumevanja ljudi iz PGP-a RTS-a objavili jako jedan lep i zanimljiv album koji se zove Nebo iznad starog grada, koji je u duhu gradske muzike, samo dosta moderniji, savremeniji. Drago mi je što je to, dosta ima primjese i malo i španske i francuske šansone i par ruskih motiva. Tako da je taj album jako zanimljiv i mnogi ljudi koji su vezani emotivno za tu muziku jako su se obradovali i podržavaju nas u tom radu.